extreme barber fishing on the Great Morava River. Oh yeah. Oh yeah, baby. It's the second fish. First is in the Chuvarka. Yes. It's about 5 kilos. It's a great fish. Oh yeah. Listen to... Dakle, osnovni najlon 0.18, predres 0.16, udica 12, mamac... Udica 14. 14. Oh yeah. Watch the potre. I'm shaking. A bi nam bilo krivo da smo otišli u Ljubiću, a? Pa dobro, ne bismo znali. Mi smo sada na jednoj tajnoj lokaciji. Lokacija je tajna zato što ćemo mi sve mrene da vratimo. Zato što nećemo da vam kažemo ko je. Tako je. Oh yeah. Oh yeah. Great Morava, great Barbaro. Oh, it's a big fish. Ovo se bolje bori od moja. Ovo je... Ne umara se. Ovo je četvrti put da izgleda. I pogledaj koliko izgleda. Pa ja se sad bunim. Ja se nam sprečem da pecam. Vadi to, ajde. Ja hoću, ali... Ušli si u moj boks. Ušli u moj boks, ja. Pa gledaj, deci. Ajde tamo, kod tebe. A ja bi sam ti rekao da ja se maknem na jedan drugo. Pa gdje da idem tamo, ono, blato? Dobro, ja sam mislio to će neke mrenčice da budu. Mrenke? 500-600 grama. Mrenke? Ma ne, pa sad kad je dovučem u blizu i kad vidim je redao, tek će onda da šibne tamo. Još dva puta sigurno. Boga mi ovo traje već 6-7 minuta sigurno. Je, ok. Ne da se cvrš. Boga mi trebalo 0.25 i 0.20 podvezi da se ne zabače. Pa jeste, ko za šarom. Ako budem izradio sve vreme, bit ću ponosan na tebe. Ruda.
neće ova moja crkva nešto ne mrde tamo? A nismo je dugo držali napoj, a? Ja, ona nije nešto ko smuđe da osjetljiva, ne? Pa ne bi trebalo, već. Ja sam mi dosta dugo držao čuvat, pa nisam ti kao. Brate, ovo traje već 10 minuta. Šta je? Pa ništa. Sve se mailo. Da ona nema za kačajke. E, to je dobro. Prvi put da sam dobio u zadnje vreme tvoje uvada, nije lažno. Ili da riba ne radi. Ili da je radila juče. A. A sve manje imam peđa. Ja zovem ga. Je teško. Pro Nova 740, štap, šta je ovo, Trabuco, Trabuco Antrax, Power Feeder. Power Feeder. Neće. A? Gledni stopet. Mislim da će. Jedan gornji stoper, sad će nam dađe. Trebali smo veći na red odrezenja, znaš? Sad kad bi se bude pojavila na 5 kg. Sad kad dođemo sljedeći put opremljeni za lov krupnih, ne, nećemo to trebamo ništa. Pa ne znam sad kad se došli vreme. Znači ovo je, to be or not to be. Brate, šta misliš ako ima 4 puta? Skačem u ravoj vodi. Evo ga, stoper. Da probam, a? Aha. Sad sam vidio na trenutak ranilicu. Da će adrenalinski zavisno. Vidi se hranilica. Ovo je velika mena. Ne. Ne, tek je hranilica sad tu blizu. Sad osjeća obolu, pa...
Pa tu je kao 2,5-3 kg. Ali je nekako deblja nego ona moja. Ma kak? Ovdje ćemo prekinuti. Možda da ti slikaš? Vidi. Čekaj, slikat ću poslije. Čekaj da uzmem aparat. Izubio se. Čekaj, da je ovdje jedno. Očistio malo. Oh yeah, baby. Oh, it's a big barrel. Okay. Šta ti je sad? Ajde, čekaj da ovo isključim.